Pozdrav svima, evo nas u još jednom izdanju našeg studentskog podcasta. Ja sam Daniel iz agencije Ideas, bavimo se programom studentske razmene, poznatim kao Work and Travel program na teritoriji Srbije i Crne Gore. Večeras imamo jednog veoma zanimljivog sagovornika sa nama, tu je Aleksandar Dašić. Dobrodošao. Poštovanje. Momak je bio na programu 2017. i 18. godine, završio je fakultet, počeo da radi, upisao postdiplomske studije, to mu je išlo sasvim ok, tako da i prošle godine rešio da se prijavi, da ode na program, dobio je vizu i odlučio je da ode na mesto gde je bio prethodne 2 godine, a to je mesto Korola u Severnoj Karolini. Ali ajde da ja ne pričam puno, izvoli, predstavi se. Ko si, šta si, gde si bio prošle godine? Ništa, Aleksandar Dašić, kao što si rekao, iz Čačka, jako bitno napomenuti. Jako bitno. Krucijalno. Bio sam u Severnoj Karolini, mesto se zove Korola, regija ta je poznatija kao Outer Banks, koji je gledao seriju. Sad je to jako u jeku popularnosti. Mesto je na obali, na okeanu, tako da je baš okeanski život. Jedno što ih interesuje je surfovanje i hladno pivo, otprilike, to je to. Sjajno. To mi deluje kao dobar set interesovanja. Reci mi, ti si bio 2017. i 18. Tad si bio mlađi. Bio si na fakultetu, nekako si imao drugačije prioritete, verovatno imao si donekle i drugačije poglede na život. Da li možeš da nam napraviš neku vrstu paralele kako je tad bilo na programu i kako je bilo sad kad si otišao prošle godine, imajući u vidu da si sad, stariji par godina i pretpostavljamo iskusniji za to vreme. Ima li razlike kako vidiš, kako si tad percipirao, video ceo program, celo iskustvo i kakva je bila situacija ove godine, to jest ovo leto? Pa mislim, prvi put kad odeš tamo ti nepoznato sve. I to je suštinska razlika, odeš u nepoznato, još sam ja sam išao prve godine, nisam nikoga poznavao, sam prvi put seo avion i u tome se ogleda, da kažeš, neka najveća razlika. Da si bačen u vatru i onda se tamo sam snalazi. Ali već kad odeš sledeći put, još to što se vraćao svaki put u isto mesto, upoznaješ ljude i onda ti to svake godine olakšava situaciju. Znaš na šta ideš, pa onda i neke stvari koje hoćeš da poboljšaš u odnosu na prethodnu godinu, znaš na čemu treba da poradiš, da se pripremiš, da ti tamo bude bolje. Tako da, u suštini, mislim, kako sam koje godine išao, sve je bilo zanimljivije, svaki put je neko novo iskustvo, neka nova priča, novi ljudi se upoznaju, tako da se najviše, da kažeš, u tome ogleda ta neka razlika. Bude lakše. Pa bude lakše, definitivno. Dobro. A reci mi, nije te ni u jednom trenutku, ajde da kažemo, smorilo to što je stalno isto mesto, isti poslodavac, što manje više taj posao se ponavlja, radiš neke stvari koje ti već u nekom trenutku postanu rutinski. Dobro, verovatno zavisi i od tipa ličnosti i tako dalje, ali sad konkretno govorimo o tebi. Nije ti ni u jednom trenutku bilo kao dosadno? Ne, nije zato što, mislim, uvek ko dođe prvi put, čisto dok uđeš u priču, krećeš od nekih, da kažeš, nižih pozicija, radiš neke osnovne poslove, ali vremenom kako stičeš poverenje kod poslodavaca ili konkretno kod ovog mog, dobijaš neke, kažeš, malo veće odgovornosti. Tako da uvek bude, da kažeš, neko novo iskustvo koje naučiš, napreduješ i onda učiš malo i o poslu kako sve funkcioniše. Ali ključna stvar je ekipa koja ide sa tobom, jer svake godine mi se menjala ekipa, svake godine su bili drugi Amerikanci, drugi Srbi i onda i od toga isto zavisi kako će se provesti, tako da... Super. Ajde, reci nam sad, prošli put smo isto u podcastu imali momka koji je bio u istom mestu gde si ti bio, Filip, inače se poznajete, proveli ste leto zajedno. Kakvo je to mesto? Daj nam neku tvoju, ajde da kažem, neki tvoj pogled kako ti vidiš to mesto, kakvo je, gde je, koji tip ljudi dolazi, je li dobro generalno za studente? Za studente je vrhunski, pogotovo za ovaj program. Mislim, mesto je, da kažeš, malo, bukvalno ima jedna ulica, 2 trake i nemaš sporednih puteva, ništa. Znači, toliko je, to je bukvalno onako linijica kad se pogleda na mapi uz obalu. I dobra je stvar što je mirno mesto, dolaze uglavnom porodični ljudi i nema mnogo nekog prostora i sadržaja gde možeš da
da kažeš, i da trošiš kintu i da dođe. Znači, dok si tu u mjestu si fokusiran striktno na rad. Ali kad završiš sa sezonom, kad se završe poslovi, onda kažeš kreći taj zanimljivi deo. Ali opet i u svemu tome ima zanimljivih sadržaja jer je jedno, da kažeš, istorijski značajnijih delova Amerike, jer je istočna obala i kako je kretala prva kolonizacija, prve kolonije Velike Britanije su baš na toj obali. Braća Wright su prvi put poletala iz Kitty Hawka, koje je mjesto pored Korole. Tako da imaju neki istorijski značaj. Tako da je onako lepo i zanimljivo mjesto, mirno, jako mjesto, ali opet ima i svoj sadržaj neki koji može da pruži. Tako da, mislim, ne bi se vraćao tri puta da je... Normalno, da. Znaš, sam, mislim, ja sam aktivan poprilično i volim adrenalin i sve, ali mi odgovara ta 3 mjeseca, kažeš, da budem u mirnoj luci. Ta neka vrsta stabilnosti, da, shvatam. Kad dođe septembar, tu su planine, tako da. Onda se ide dalje. Dobro, ajde daj nam neki, ove godine ćemo prvi put zvanično početi da radimo sa poslodavcem kod koga si ti radio svih prethodnih godina. Ove godine taj poslodavac prvi put obezbeđuje smeštaj, pa su se, ajde tako kažem, ispunili uslovi da i on može da bude osnovni poslodavac za neke studente. U pitanju je restoran Mama Izli u Koroni. Vlasnik restorana u Koroli. Eto, stalno mi korona na pameti. Dobro, nije loša stvar da mi bude na pameti. Daj nam malo opis kakav je restoran, šta se radi, šta se očekuje, kakve su satnice, kakav je odnos samog poslodavca prema studentima. Generalno, zato što smatram, nisam bio tamo, nisam radio, iz iskustava koje smo prethodno dobili da je to u stvari jedna od jako bitnih stvari kako sam poslodavac ili menadžer tretira studente na samom programu. Pazi, mislim, od prve godine kad sam krenuo da radim, poslodavac mi nije bio poslodavac, nego bio drugar. I uvek ima tu, da kažeš, prijateljsku dozu, uvek će da bude tu, uvek je tu bio za nastavu šta god je trebalo. Vozi nas na aerodrom, kupi nas sa aerodroma. Treba da odemo da kupimo neke stvari, pošto je malo mjesto, nemaju neki veliki marketi, uvek nas odveze, tako da je stvarno prijateljski nastrojen. Ključna stvar za razliku od naših poslodavaca, oni stvarno cene radnike, zato što njima sezona traje tih 4-5 mjeseci, oni znaju da moraju da izgruvaju tu sezonu u ta 4 mjeseca i da se trude da stvarno svojim zaposlenima pruže najviše što mogu, a pogotovo u Vini zato što je on krenuo kao perač sudova i radio u restoranima i zna kako funkcioniše, da kažeš, na najnižem nivou i onda kad je sticajem okolnosti, njemu je majka preminula i pare od osiguranja koje je dobio je uložio u restoran i zato se restoran zove Mama Izli po majici i onda je on napravio takav sistem da su svi radnici jednaki, od perača sudova do servera. Nema nikakve razlike. Pošto si pitao isto kakve su satnice itd. Znači, bakšiš postoji, deli se bakšiš jednako, nebitno da li si perač sudova ili si server, a sad satnice kreću se, zavisi kako je ko tu. Mislim da je najniža tipa od 13 pa na gore ide. 14 ove godine je generalno dogovor. Znači, postoji mogućnost, ono što je bitno, znači, rad se ceni, požrtvovanje, trud i postoji mogućnost, znači, podizanja tih satnica, zavisno od toga koliko neko učestvuje i doprinosi konkretnom poslu. Apsolutno i prve godine čak kad sam bio, meni je bila 2 puta podignuta satnica. U toku 3 mjeseca sezone. Tako da i dobra stvar je što ne moraš ti da ga moliš, nego on vidi zalaganje i sam dođi i kaže ti je dižemo satnicu od sljedećeg paychecka. Zbog toga i toga. Da. Tako da, ali vidi baš i obraća pažnju na sitnice kad se radi, tako da baš primećuje sve šta god da se radi, kako se radi. Tako on je tu sve vreme, koliko sam shvatio. Pa dođe često u pola dana kad je najveća gužva i ode da pere sudove. Da, razumem. Znači, jedan od poslodavaca koji nema nikakav problem da zaprlja ruke, ovdje i bukvalno rečeno, u bukvalnom smislu te reči. A šta, ajde, ako bismo podijelili te neke poslove, šta sve podrazumeva posao? Šta se očekuje od nekoga ko će raditi u tom restoranu? Pa, restoran je malo specifičan, jer to nije običan princip restorana kao što je u ostalim restoranima. To je, neka kombinacija, McDonald'sa
i nekih gotovih jela, na primjer. Sad kad bi pravio poređenje sa našim ovdje restoranima, jel ti dođeš, poručiš šta hoćeš na kasi, odeš sedneš za sto i onda kad to bude gotovo iznese ti konobar, ali platiš sve na kasi kao meku i na kasi. Tako da je u tom smislu organizacija je malo drugačija od običnog restorana. Znači ne ide konobar te usluži pa donese porudžbinu, nego je sve se na kasi završava. Ali u suštini svaki zaposleni koji radi mora da zna da radi sve. To je ključ zato što je mnogo veliki promet, mnogo su brzi obrati, bukvalno su redovi, Amerikanci čak imaju tu tendenciju da čekaju redovima u restoranima i redovi su non stop od 30-40 ljudi sigurno. Znači puni restoran i još njih 40 stoji u redu da bi ušlo da jede. Tako da mora sve da se zna da se radi, zavisnosti od smene gde šta zapadneš. Znači moraš i da pereš sudove, i da spremaš hranu, i da radiš na roštilju, stimeru, fritezi, moraš znaš da radiš i na kasi i da služiš ljude, ali opet sad te stvari na kasi i služenje ljudi ipak malo zavisi od engleskog, ako znaš engleski ili ne. Od nivoa engleskog jezika sve zavisi. Tako da je jako dinamično. Ja mislim da je to prava reč. Da. Pa dobro, nećemo sad o ciframa, se isplati dinamičnost. Pa isplati se, definitivno. Isplati se definitivno, opet sad i ako neko i ne ispuni neko finansijsko očekivanje, mislim, uvek ne treba postavljati neke visoke očekivanja, pa će ti biti definitivno dobro, ali po meni buđenje pored okeana svako jutro i gledanje izlaska sunca je nekad i vredilo više nego izvesna suma novca koju napraviš u danu. Dobro, da sad sve zavisi da li se budiš ili dočekuješ izlazak sunca od večeras. To verovatno postoji ta neka razlika u perspektivi. Koliko ste vi radili, koliko traju dnevno smene, jel su smene, ajde da kažemo, fiksirane ili sve zavisi od potreba samog poslodavca, verovatno u sezoni postoji potreba se radi malo veći broj sati pa se ostaje i overtime i tako dalje. Pa u suštini pravi se raspored na 2 nedelje obično, ali se dogovori sa menadžerom koji on bukvalno kaže sam napišite kako može da radi, no ću ja da upakujem sve. Tako da u suštini kad sam mogao, koje dane sam mogao da radim, samo sam mu rekao i te dane sam radio. Tako da u suštini ispoštuje sve što treba i znaju, mislim, svako ko da je tamo juri drugi posao i znaju da se radi drugi poslovi, tako da su u tom smislu otvoreni da pravi ustupke za određene stvari, da se uklapaju sa rasporedima drugih restorana. Pošto malo je mjesto, svi se međusobno znaju i da kažeš drže se međusobno zajedno i ostali restorani, kažeš imate neko poštovanje i pogotovo ako znaju da dele jednog radnika koji je dobar radnik, trude se da ispoštuju radnika, ali da se oni uklope da bude dobro jednim i drugima. Ono što također mene, recimo, fascinira kod tog mesta, već dugo radimo sa par poslodavaca iz Korole, sad sam dobro rekao, je čini mi se to što postoji jako dobar i zdrav odnos između poslodavaca i studenata konkretno u tom mestu, što ne bih mogao da kažem da je situacija u najvećem broju mesta u SAD-u. Naravno, svaka generalizacija je jako nezahvalna, ali postoje neka mesta gde onako poslodavci su daleko od toga da su fair i korektni prema studentima. Postoje čak neka mesta koja su poznata po tome, nažalost. Ali ovdje mi se čini da kako god neko dođe iz tog mesta, nekako je pod utiskom da su poslodavci bili fair, korektni i u svakom mogućem pogledu otvoreni za dogovor. Bi se složio otprilike sa ovom konstatacijom? Znaš šta je stvar, što su svi poslodavci mladi ljudi, mladi preduzimači i svi su, da kažeš, lokalci tu. Znači, svi su oni radili u restoranima kod nekih tih starijih ljudi, onda su svi ti stariji koji otišli u penziju preprodali svoje biznise i svi ti mladi su pokupavali koji su tu radili kao serveri, kuvari itd. I onda oni imaju mnogo više razumevanja za studente i za svoje radnike nego ovi stariji koji su bili čisti biznismeni. Da, samo obrate sve i onda zbog toga je, da kažeš, takav odnos. Mislim, i stvar je isto što kažeš, ne želiš da generalizuješ stvari, ali američki radnici nisu toliko dobri radnici. I njihovi klinci, oni, mislim, dođu tu da provedu leto da bi se zezali. I njima je to, da kažeš, odmor. A naše shvatanje, mi idemo tamo da izguramo ta 3 meseca
da zgrnemo neku kintu, da kažeš što može, i onda posle tamo u septembru kreće Miami, New York i Las Vegas. Kreće interesantan Da. deo. Dobro, kad smo već kod drugog posla, radio si svake godine Da. druge poslove, daj nam neke informacije o tome šta, kako, šta može da se radi, kod kojih si ti poslodavaca radio, šta ti se od tih dodatnih poslova najviše dopalo i kako se uopšte traži dodatni posao. To je pitanje koje mi često u agenciji dobijemo, pa dobro, kako mi uopšte tražimo dodatni posao? Najjednostavniji, ali ajde, reci ti. Pa sve se bazira na, da kažeš, na restoranima. U 90% slučajeva su restorani. Ovo ostali poslovi koji imaju su neke prodavnice, suvenira itd., ali mnogo je bolje raditi u restoranima zato što pored toga što puno radiš, nemaš vremena da spremaš ni hranu, a i hrana je, da kažeš, skupa i da je spremiš i da kupiš, a u svakom restoranu ti je obezbeđen uvek obrok po smeni makar, i onda svi koji rade po restoranima gledaju, mislim, koji traže da rade neke druge poslove, gledaju da rade po restoranima, da čak i taj deo pokriju. A mislim, moje iskustvo što se tiče traženja drugog posla, direktno na vrata se kuca. Super je na preporuku sve, ali oni traže da ti dođeš kod njega i, na primjer, kod Vinija kad se dođe da se traži, kad dođu drugi ljudi da traže posao, ima čak tendenciju, jesi slobodan sad, jesi, ajmo, odmah ga ubaci u mašinu, da vidi da li je spreman tog trenutka da krene. Ima tako neke sitnice on koji ceni i voli da tako testira ljude i ubacite odmah na roštilj ili na fritezu da vidi samo kako se snalaziš, bacite odmah u vatru praktično. Da vidi od kog si materijala napravljen, da li tu ima potencijala, naravno, prolazi se obuka, treba neko vreme da se nauči sistem, ali čisto da vidi da li si spreman da se uhvatiš u koštac sa izazovom u datom momentu. Tako je. Tako da, najbolje pravo, zakucaš na vrata, hoću da radim, mogu da krenem da radim tad i tad, znam da radim to i to. I svuda, ja mislim da je svaki restoran tražio zaposleni, jer su imali generalno problem sa staffingom, tako da... Koje si ti konkretno poslove dodatne radio pored ovog osnovnog posla kod Vinija? Pa, mislim, kod njega sam radio sve, mislim, bukvalno od pranja sudova do služenja ljudi. U drugom restoranu sam radio pripremu hrane i radio sam na roštilju. Je li teško raditi na roštilju? Toplo je, leto i toplo je napolju, a tek je toplo pored vatre ili kako god već. Naporno jeste, mislim, nema. Fizički je naporan posao, niko ne treba da očekuje da će to da bude lako. Mislim, to je rad u kuhinji kao bilo kom drugom restoranu. Znači, to je imaju, mislim, ti sistemi kao koji izvlače toplotu sve, ali ne može to da izvuče kad ti imaš roštilj koji je 2 sa metar. Koliko god to izvlačilo, tako da... Naporno jeste, dinamično jeste, mislim, predlažem svakom da pogleda seriju The Bear i onda će vam neke stvari biti jasnije kako je raditi u kuhinji. Mislim, veliki je pritisak, pogotovo ako ne postoji dobra komunikacija sa timom, onda to još pogoršava stvari, tako da uvek mora da se pravi neka, da kažeš, dobra ekipa koja radi u kuhinji, a mi smo imali sreću čak i sa Fićom. Sa Fićom sam radio i uvek je bilo dobro zezanje i napravi se dobra priča da to teče. Iako je teško, iako je naporno, iako nekad crkne i ta klima pa radiš na 40 stepeni unutra, izgura se to. Kad je dobra atmosfera, lakše. Barbaru Bobak ide mnogo dobro. Pošto je to bila rutina. Zatvara se dan, pusti se Barbara Bobek i kreće čišćenje. Tako da smo navukli i Amerikancija na nju i čak su naučili cijel miks. Sve, super. A dobro, van posla, rekao si da je malo turističko mesto, koliko ja znam, mahom dolaze turisti gore sa severa, ima dosta turista, recimo iz Njujorka, Bostona i tako dalje. Šta ima drugo da se radi van rada? Pa, ključna stvar, mislim što je svima zanimljivo, je to surfovanje. Kogod da je došao, svi su stali na surf dasku. I svi su želi da probaju. Mislim, čeka se kraj sezone zbog talasa, mislim, kraj u smislu avgust, septembar, dok se digne malo more, ali surfovanje je definitivno najbolja stvar koja ima. Mi smo još pored toga išli na pecanje na otvorenom moru, tako da je to isto zanimljivo. Sedneš na ribarski brod, odeš 40 milja u okean i love se sve jedne velike ribe. Kao što gledaš na Discovery-u, lov riba, bukvalno je tako.
Tako da, sve je vezano za okean, da kažeš, svi ti propratni sadržaj. Sad ima i opet oni njihove, golf im je jedan od, kažeš, najpopularnijih sportova trenutno i ima i taj neki pickleball. To je slično kao tenis, nije ni paddleball, nije ni tenis, nije ni squash, nego... Se udara o zid? Ne, igra se isto preko mreže, Aha, mali je aha. teren, ali to im je sad, da kažeš, u velikoj ekspanziji. Bukvalno su sve teninske terene priredili da budu pickleball tereni. I baš im je, ima non stop neki turniri i kad god prođeš, pošto je sve tamo izdeljeno, da kažeš, u nekim manjim, kao resortovima, privatnim posjedima, svako veče do kasno noći ti, vidiš ljude kako pikaju to. Da. Tako da, mislim, iako je malo mjesto, ima sadržaja, ali ne mogu sad se nađu roller coasteri, ne znam ti šta. Da, nema Ali, klubova i tako nema dalje klubova. i tako. Ima, da kažeš, jedan bar u kom ti je najveća zanimacija karaoke. Da, sjajno. U nekom trenutku karaoke postane jako zanimljiv. Da. Kasnije. Znači, u principu, nema nekog ludila, ali postoji jako lepih načina koji su specifični da se čovjek zabavi i da iskoristi to vreme kada nije na poslu, kada je slobodan. Da, mislim, ima sadržaja, ali opet i ja sam bio u kući sa 5 Srba, tako da je i čak ta kućna varijanta mnogo dobra. Pogotovo što nismo bili samo mi, nego smo bili nas 5 i još 10 Amerikanaca. I onda su non stop bila neke tematske večeri, uvek im je Sunday Funday i onda bude, lupam, što kažem Amerikanci, Christmas in July. Naprave kada je Nova godina u julu. Pa onda bude, to bude uvek prve godine, kao gender swap, izvučeš papiriće, muškarci budu žene u kući, a žene budu muškarci. To su jedne slike koje niko ne sme da objavi. Mislim da je taj proces krenuo i ovako u realnom životu, ali dobro, to je neka sasvim druga priča. Još pričaš i, da kažeš, starije neko društvo, koji su 40 godina, kogod je otišao u Ameriku, to neko društvo obavezno je bilo, makar jedna žurka gde moraš Da, shvatam, da, to je znači kao da samo što se ne vidi, to niko ne sme da... Jasno, da. Okej, a pominjao si, završi se taj radni deo programa koji je fantastičan, ali ne lak, svakako nikome nije lako šta god da radi, da li radi u kuhinji, da li radi kao server, bilo gde, znači u Americi mogu lepo da se zarade pare, ali ne mogu lako da se zarade pare i nikad nisu ni mogli. Posao mora da se shvati ozbiljno, to je ključna stvar. Nije zezancija. Ljudima zavise posle toga, oni vode ozbiljne biznise, ozbiljne pare se okreću tu, tako da posao mora se shvati ozbiljno. I ukoliko shvatiš ozbiljno posao, mnogo više cene poslodavci to, tako da vidi se razlika. U svakom mogućem pogledu, i u pogledu plaćanja, i u pogledu izlaženja u susret što se tiče smena, u svakom mogućem pogledu što je neko bolji radnik, on bude, njemu je lakše, njemu se vrati. Stvarno se ceni, mislim, kod Vinija definitivno, ali na drugim mjestima gdje sam radio, stvarno se ceni ko je, što kaže, hard worker, stvarno je, isplati se. Sjajno. A reci mi, dobro, kad se završi sva ta muka, uslovno rečeno, ide onaj fun part, to je putovanje, gde si bio ove godine i koje je mesto ostavilo najveći utisak na tebe? Bio sam u Denveru i, mislim da je cela, da kažeš, Colorado regija i bio sam u New Yorku. Ove godine imao sam malo manje vremena putem, ali prethodnih godina sam obišao i istočnu obalu, i LA, Vegas, Chicago, Washington, New York, West Virginia. Nisam u Miami bio, to onako zaobilazim jer mi nije interesantno, ali ove godine planine su mi bile cilj da obiđem što više i Colorado je vrhunska destinacija za to, pogotovo kažeš Denver kao stacionarna tačka, jer je od Denvera na sat vremena su svetne neke ozbiljnije planine koje može da se hajkinguje. Aspen mi je ostavio najveći utisak, iskreno, i nacionalni park koji je okolo. Tako da baš vode računa o svojoj prirodi. Dobro. Sve te lepote koje imaju tamo da se vide, ja sam to isto video ovdje u Srbiji kod nas, na Staroj planini, na Suvoj, ali je stvar da je njihova organizacija i kako oni vode računa o svojoj prirodi ne može da se poredi sa nama. Kako je vratiti se u New York? Dosta ljudi je
impresionirano Njujorkom. Svake godine kaže da bi voljeli da žive ili da ga posete što je češće moguće. Znaš kako je, prve godine Kako je tvoje mišljenje? prve godine kad sam bio, to mi je bilo najgori grad. Nisam želeo, znači, ni da ga vidim, ništa. Mada sam tad spremao ispite, Dobro. da bih, bukvalno spremam kolokvijum i sutradan letim i polažem kolokvijum, 2 dana nakon leta. Tako da nisam imao toliko vremena da mu se posvetim. Drugi put je bilo mnogo lepše. Svaki put, što više puta dođeš u njega, nove stvari otkrivaš i ima toliko sadržaja da se vratiš po 5 puta, ne može ti bude dosadan, definitivno. I na neke stvari da se vratiš da vidiš 2 puta su je mnogo lepe. Tako da svaki put je bilo sve bolje, kažeš. Dobro. Pa dobro, se vraćaš ove godine? Pa, ove ne znam. Vidjet ćemo, postdiplomske su pri kraju, tako da vidjet ćemo. Dobro. Važi, hvala ti puno na vremenu. Eto, nadam se da smo uspjeli da iskomuniciramo neke informacije koje će biti od koristi nekim budućim kandidatima, pa hvala ti još jednom. Nema na čemu.